Zločinac. On lično, što se tiče njega, nema ni jednog dokaza da je počinio bilo koji zločin. Ta 505. Bužimska, to je neverovatno nešto. Od tim ljudima, koliko god oni bili neprijatelji, ja sam uvek govorio reči hvale, jer su stvarno mnogo, ali mnogo hrabri. Ako može se kaže ludo hrabri, onda su oni ludo hrabri. Da li su to neki moralisti hode, da li je taj fanatizam? Ali Izet se često čuo motorovom sa legijom. Pa ne često, ne često da su se čuli motorovom, nego je sad to blizu, mala je to kvadratura terena, mala je, nekad su se vodile akcije na nekih 100 metara ili bliže, da ne možemo ni njih da pomerimo. 17 akcija na plazi kur jedno brdo ispred Kladuše, 17 akcija, 17 napada, nismo mogli da ih pomerimo, za neverovat. Tako da su se borbe, kažem, vodile vrlo blizu, da te motorove su te vojne, stare, rade na istom kanalu, na primjer na 15-ici budem i ja i Legija, bude i on. On bi samo rekao, ja idem jedan gore, vidite jedan dole, znači ono gde na 16. kanal, mi se spustimo na 14. vojnički profesional. Pa bilo je ovi drugi, vezisti i to što psuje. On je pravi vojnik, disciplinovan, jedan vojnik, profesionalac. I nikad nije prešao posao, ako on sad kaže idem ja jedan gore, vi jedan dole, nikad nije on prešao sad na 14. kanal. On je često Legiji rekao, nemoj da gađate školu, tu su mi ranjenici. Pa bilo je malo tih nekih ustupaka, nazove. Posle par dana, normalno, imali smo i mi ranjenih, imali su i oni. Peti korpus je 3 godine bio u okruženju. Nisu imali mnogih stvari. Znači, sad nije, on bi zamolio, ako je preko dana bila jaka akcija naša, ako ima 10 ranjenih, poginulih ili nešto, nisu imali ni doktore, da su to ipak to neke bolnice tamo bili ili od kuće napravi bolnicu. To je taj njen vojnički dogovor uz svo poštovanje i koji nikad nije prikršio ni Izet Nanić ni Legija. A sad nije to bilo svaki dan, nego je bilo možda za tih naših 9 mjeseci boravka bilo je 5-6 puta.